Nastale su, te prve rime su nastajale uglavnom na Karaburmi kod našeg tadašnjeg DJ-a Senke i tada smo, ovaj, kako se zove, svako jutro pobegnemo iz škole ili ne pobegnemo iz škole, ako idemo popodne, nađemo se Stefan i ja u kraju ili on pošto išu u grafičku 16-icom na Baniji negde, odemo kod Nenada i tamo bukvalno od 9 ujutru do 3-4 popodne dok ne dođe Keva s posla, mi repujemo, pišemo rime. Tu su nastajale prve rime, tu su nastajale prve pesme i ja čak imam u šteku i prvi demo album, tako da mu više od repa dođe neki naš četvrti, peti album. I, pa ima tu i ozbiljnih i neozbiljnih. Sad kad pogledam, skoro sam preslušavao te neke rime, znaš, onako za tih nekih 15, 16, 17 godina svakakve ozbiljne teme su se nama motale kroz glavu. Nekad neki tekstovi mi sad zvuče ozbiljniji nego ono što danas mogu da napišem. Tako da su prve rime nastajale tamo na Karaburmi, u tom našem malom studiju, kod Nenada, tako da eto, to je to. Pa recimo tamo negde od početkom 2000-ih do 2003. Dok se od svih tih pesama nije izrodila Samo nek se rola iz ulica Takije.